Ušli smo. Ne. Ja sam nosim majicu Portugala. Da, Portugal nosim. Tamo su Srbi. A šta je ovo? Znači, to sam i znao da će da bude. Samo da pokušam da prebacim. Ne znam šta mi je, znači... Evo, pokušat ću da vam jedan gol, ako ne uspem, znao sam neću uspjeti. Ne znam što počeo ovako, znači, to sam i znao da će da bude. Ja šutim pravo, ono ovde... Ja sad ću pokušati i da dam. Ako nisate vreme... E, gotovo, gotovo. Nismo uspeli, ali... Prvi su pobedili. Zašto ja nisam... Evo, u svojku timu, to mi nije jasno. Ali ajde. Dakle, pobedila je Srbija. Opet sam Portugal. Nisam uspio da dam jedan gol. A tako je bilo blizu, znači... Tako je bilo blizu. Stoji na govu, ne znam što. Šutnuo sam napetovo. O? Gde otišao? A, ušao. Šta je biznes? O.
Vas-y, venir. Ça dira. Mais, c'est bien. Ovi nisam. Mislim da ću uspjeti, ako ne. Ajde, ajde. Ja nešto koči, nisam uspio da znam. Nisam uspio da... Zbog to facu gola. A zbog jasno će... Ajde, ako izgubim, to nije ništa. Ko znam da ja šutijam kad koče u nogu. Dva, jedan. Pobedili smo. Igramo
Finalna protiv Brazila. Negdje je otišao. Tako da. 1-0. Dobro, ne otišao na gol, znači. Znači sad ja ne znam. To. Ne znam, opet nešto. Nešto po oči. Apsolutno nije otišao tamo skroz. Pokušat ću nešto. Da malo da ne počne. Opet. Znači pokušat ću vam ovako. Nisam. Ali malo. 2-0. Gdje sam ja dao gol? 100% sigurno. Nema pojma. Nije pisalo ko je dao drugi gol. Zato što je bagovalo. Vodimo. Opet nešto koči. Ne znam šta je ovo više. Tako sam izdobio. Na kola kod gola. Mogu se na gola, nažalost nisam uspeo. Gdje je lopta? Evo, tamo. Biće 3-0. Tako ćemo mi pobediti. Evo šutijem. Aj, mislim da je već došao kraj. Evo da kuću mi je. Eto ljudi, to je to. Ako posjetite ovaj klip, ostavite like, share i subscribe. Ja se s vama izvijam ako je bagovalo, ne znam šta je ovo. Možda vidjeti šta je u pjevnju. Uglavnom mislim da je Portugal pobedio, ali sad na 7 sekundi od kraja se počela igrica. Prvo, znači nisu ide da se spomenuju, onda se igrica zakočila, tako da ne znam šta je ovo. Pokuću da kad bude opet snimao ovog da ne koči, da ne bude problema opet. Tako da, ako ste ovaj klip ostavite